I ja baš u tom momentu rekao, ja se hranim time da mi on dođe. Pozdrav svima, još jedna epizoda na YouTube kanalu Alesto, naravno zahvalnost pre svega Merkur X tipu, zahvalnost Gigatronu. Ovog puta gost u ovoj epizodi, reprezentativac Srbije, kapiten Ajaksa, jedan od igrača koji je odigrao najviše utakmica u istoriji reprezentacije Srbije, najbolji asistent u istoriji nacionalnog tima, Dušan Tadić. Dušane, hvala što ste ovde. Voda posle treninga u 9 uveče. Pa dobro, mora voda posle treninga. Koliko piješ dnevno vode? Pa ja mislim jedno 5-6 litara, tako nešto. A koliko puta dnevno treniraš? Pa zavisi, evo sad mi je bio prvi trening posle pauze, tako da polako se zagrevamo, krećemo. Poznat si po treningu, ja sam baš bio svedok nekoliko puta, imao sam to zadovoljstvo da vidim i ti si zaista fanatik i na treningu. Pa jeste, pa volim, od uvek, to mi je uvek nekako ostalo urezano u sećanju. Kao kad sam bio klinac pa kažu kao, vidi ga mali, još sam bio ćelav, mali ćelava, svi bili veći od mene za dve glave. I kao, ne treba on snagu da radi, kao on je kao tehničar, I od uvek mi nekako bilo to oličenje karaktera, ako samo pogledaš telo igrača i onda vidiš kakav ima karakter. Tako da od uvek nekako, i kad izgubim duel, ne sme da mi se desi zato što osjećam se nekako poraženo i onda ne mogu da dozvolim da se to desi. Zato treniraš non stop? Pa treniram naravno i zbog toga i zbog da bi bio fit i to. Tako da, ali to najveću zahvalnost dugujemo našem Mesiju. Mesiju, Andri Milutinoviću, koji nekako, mi smo imali dobar odnos, ali nekako nas je spojio Andreja Milutinović i tu smo se nekako izbližili. Uostalom, kad trčiš ili kad provodiš vreme s nekim kao što sam ja imao sreću i što mi je Andra dopustio, mislim da smo, mogu da kažem da smo od danas, Aleksandar Kolarov i ja jedini amateri koji treniraju kod Andre, jer je Aleksandar se penzionisao skoro. Pa jeste, imate tu čast. Da, imamo stvarno tu čast. Ali vidio sam koliko si fanatičan, koliko si posvećen treningu i tako dalje. 192 utakmice od kako si došao u Ajax, nisi propustio ni jednu zbog povrede. Pa dobro, kao što smo rekli, to je pre svega velika zahvalnost našem Mesiju, zato što je to, on je tu uvek i ja mu slepo verujem i slepo mu verujem, zato što je toliko toga uradio za moju karijeru i mislim da sav uspeh je zajednički uspeh, jer eto, milion puta i meni se dešavalo da se povredim. Kažu mi u klubu mesec i po, 2 meseca, ali eto, on te sredi za nedelju dana i ne ispadneš iz tog ritma. Tako da stvarno mislim da je svim igračima i meni i svim ostalima da nam je mnogo produžio i karijere i da nam je neverovatno mnogo pomogao. Ali nije kod njega samo to šta ti on govori da radiš, već način na koji ti on objasni. Ono što ti kaže, a mislim da imate i nekako taj privatan odnos u kojem razgovarate ne samo o sportu, vi razgovarate o životu. Često na treningu, evo baš danas je bilo, odete vas dvojica tamo negde u ugao, pričate nešto i često imate imate poseban odnos. Pa imamo, stvarno. On je mislim da je čovek za primer u svakom smislu, eto, da te motiviše, kakvu energiju ima, koliki je radnik, koliki je fanatik, koliko toga zna i o životu, i o svom poslu, i o svemu. Mislim da je velika čast raditi sa njim, velika čast poznavati ga i eto, i jedan od primera u svakom smislu za život uopšte i za sve. S njim može i da se radi, da se trenira, a može i da se zabavi s njim. Pa može sve. Mislim da sa inteligentnim ljudima da može sve. Da. Kada je bio taj trenutak kad si rekao ja mu sad verujem? Da li je bila neka povreda kad ti on rekao slušaj, sada radiš tako kako ti ja kažem i samo mi veruj? Pa jeste, da, jeste, zato što mislim da je to taj trenutak, jer on ima nenormalno veliko samopouzdanje i argumentovano samopouzdanje i onda meni se desila neka povreda. Sećaš se kad je to bilo?
Pa, dešavale su se neke sitne, ali onda mi se desilo u Twenteu sam jedan put imao povredu kolena i u klubu su mi rekli 6 do 8 nedelja, ili 8 nedelja su mi rekli. I ja sam ga nazvao, ja sam mu rekao i on mi nisam ni završio, on mi je već rekao to ti je to. Ništa, dođi kod mene, on je tad bio u Ukrajini, dođi kod mene, za 7 dana si fit, a ja ne mogu ne mogu stojim na nogama, šepam. Ja rekao, evo to, mislim verujem mu, ali deluje ti neverovatno. Mislim, i pre toga mi je pomagao mnogo, ali to je bio i on kaže, ja kažem treneru, rekao, idem, za 7 dana ću biti fit. Kao dolazim, kao ništa se ne brini. Kaže on, kao, daj bre, gde ćeš biti fit, ne možeš ne možeš da šetaš. I posle 3 dana ja došao tamo i kod njega, hotel ceo za njega, gornji sprat, samo dolaze igrači, krpi ih, odlaze i to je to. I ja dolazim i radili smo bukvalno 10 sati dnevno, mislim, neverovatno. Ali sa razlogom. I posle 3. dana on mi kaže, ajde, usprintaj, trči. I ja trčim i pošaljemo treneru video. Ovaj nije mogao da veruje, ovaj se krstio levom da kaže, jel moguće ovo? I tako da je to je bila jedna od situacija, da kažemo. I onda posle toga ih je bilo milion. Da, zahvalio si čak kad si dobio nagradu za fudbalera godine, ti si rekao hvala Andreju Milutinoviću i za tu nagradu i za karijeru i tako dalje. Stvarno si, mislim, ti znam koliko ga poštuješ i znam koliko ga ceniš i zoveš ga Messi, a opet, kad smo razgovarali tokom korone, kad smo pričali, rekao si, i danas citiraju, rekao si Messi je najbolji, ali u svoj tim, ako hoće da pobedim, birao bi Cristiano Ronaldo. Pa jeste, da, ali on je Messi sa umom Ronaldo. Da. Jeste, to sam rekao. Pa eto, možda zbog tog karaktera mislim da što više vreme odmiče, mada ne možemo najbolji fudbaler sveta ikada, to se ne postavlja pitanje, ali nekako što više vreme odmiče, sve više i više poštuješ taj neki karakter i taj mentalitet igrača. Da li tebe više poštuju zbog karaktera, mentaliteta ili zbog toga šta možeš da uradiš s loptom? Pa ja mislim i jedno i drugo. I mislim da je to i najbolja kombinacija, zato što ja ne volim nikad, uvijek ne bi mogao podnesem, na primjer, da mi se sutradan završi karijera i da se pogledam u ogledalo i kažem nisam dao 100%. Mislim da ne bi to mogao podnesem. Bukvalno ne bi to mogao podnesem. Tako da i onda uvek pomislim na to. Moraš da daš 100% sebe, moraš da daš sve što možeš i onda ću biti pre svega zadovoljan sa samim sobom i mislim doneće mi uspeh. A ti si sada ove sezone, malo to ljudi zna, zbog karaktera, zbog želje za uspehom, igrao s temperaturom 39 stepeni. Pa jeste, da, bila je utakmica, nama je gorelo pod nogama i bio sam se bukvalno 2 dana raspadao i taj dan kad je utakmica bila, baš smo bili u teškom momentu, imao sam 39,2 i ja kažem Messiju da ne mogu da imam temperaturu, ali da moram da igram. I on kaže, ni slučajno, ne smeš da igraš, ne smem ti dozvolim da igraš. I ja mu kažem, izvini, ja tebe slušam sve, ali moram da igram zato što trebam ekipi, ja rekao, i ja i ovako polovan. Mislim, sa iskustvom, sa godinama, sa znanjem, možeš da prepoznaš šta utakmica nosi. Mislim, mi igramo napadački fudbal, igramo kući na našem stadionu. Ja znam da čak i u takim utakmicama, ja iako sam na 50-30%, znam da mogu potezom nešto da napravim. I tako se i desilo. Bukvalno se celu utakmicu nisam mogao da stojim na nogama. I gubili smo 1-0 na poluvremenu od Sparte i onda sam namestio gol za 1-1 u drugom poluvremenu i dao sam gol za 2-1. I pobedili smo i ništa. I sutradan, ne odmah posle toga, dolazim, tresem se posle utakmice, svi gledaju, ne mogu da veruju šta se desilo. Mislim, videli su da nisam dobro. I dolazim kod trenera i samo mu kažem, rekao,
neću sad doći 2 dana da se oporavim jer sam se sad napeo. Kaže on, i ništa, i on me samo poljubio i kaže, zahvalio se i rekao, stvarno nevjerovatno što si to uradio i to je to. Ali mislim, to je bila moja obaveza kao lidera ekipe i kapitena. Pričamo o Ten Hagu. Da. Da li je istina da te Ten Hag zove za Manchester United? Pa on je, mislim, on i Alfred Schröder su 2 najbolja trenera koje su me trenirala i imamo stvarno neverovatan odnos, prijateljski i naravno uvek volimo da razgovaramo o fudbalu zato što smo veliki fanatici i pa naravno mislim da bi to moglo da se desi, ali eto zove me pa me pita sad za neke igrače i imamo stvarno super odnos. Znači, rekao si mu možda neki drugi put? Pa dobro, možda, ali Ajax je moj klub. Dobro, ostao si malo mističan, ali nema veze. A kaži mi to kada prepoznaješ situacije, bila je ta situacija s tim penalom protiv PSV-a sezonu ranije, je li tako? Kad ti je rekao onaj momak, kad je došao da te provocira. Da. Kako se zove? Dumfries. Da. I došao da te provocira i taj penal je odlučivao tituli praktično, je li tako? To je bilo pretposlednje kolo, ja mislim. Nije. Bilo je tamo... Oni su vodili 1-0 i u posljednjem minutu je bio penal i onda... Ali da su oni tu dobili, ja mislim da bi prišli na 3 boda ili tako nešto, ovako smo im ostali na 6, tako nešto bilo. I možeš da kontrolišeš svoj temperament i karakter i emocije u tom trenutku. Da li je to stvar iskustva ili bi ti se to desilo i 10 godina ranije? Pa mislim da bi mi se desilo ranije zato što mislim da ljudi... Ja sam posle utakmice rekao da generalno naš narod, mislim da kad nas provociraš, kad nam nešto, kad si protiv nas, mi smo tad još jači. Nama se još otvore zenice, što bi rekli. I ja baš u tom momentu rekao, ja se hranim time da mi on dođe. Pa ja nekad namerno isprovociram situaciju, tipa kad nisam u utakmici, ja isprovociram situaciju da mene igrač neki udari, da bi se iznervirao, da bi mu onda pokazao. Tako i ovo. On došao kod mene nešto da mi priča, ja rekao, sad samo da ga dam, pa će da vidi. On nešto mi je rekao, neke ružne stvari mi je rekao, tipa da sam ona stvar, da ću da promašim, da ovo, da ono. I ja rekao, dajem ga i onda ja njemu sve i svašta. I onda je posle toga bilo zanimljivo zato što ostalo je par minuta do kraja i ja vičem ome samo daj mi loptu, daj mi ovdje da ga... I ovaj mi baca out i on kako mi je bacio out i ovaj padne na dupe i ja mu svašta tu nešto kažem. Rekao, šta si se uplašio, pa ko je sada ona stvar i tako onda. I onda sam posle rekao da ne trebaju da provociraju nas, Srbe, jer mislim da im je to pogrešan potez. Da li ti se dešavalo često u karijeri da te provociraju? Da. Dešavalo se. Pogotovo sad, mislim, dešava se naravno. Ali dobro, to je sastavni deo sporta. Mislim da je normalno. Mislim, i za ofanzivne igrače normalno da te provociraju, normalno da te udaraju. To su neke sastavne stvari što sport nosi i što moraš da se nosiš sa tim i da probaš da iskoristiš to u svoju korist. Ispada da su te izgleda najviše provocirali ovi iz Real Madrida na onoj utakmici u Madridu. Pa nisu, eto, to se tako namestilo. Ali je Reguljon koji je igrao protiv tebe napravio jedan dobar štos, bilo je zanimljivo, kada je, mislim, baš tokom korone, kada on je imao svoj YouTube kanal ili tako nešto i birao je ekipu za menadžer. I ti si mu izleteo i on je rekao, jesi vidio to? Da, nešto je bilo. Da, i on je vidio kao, ne, tebe sigurno neću da uzmem, ti si me izbacio iz Lige šampiona. Da. Pa dobro, da. Dobar štos, mislim, tako se namestilo. Da li je to je, pretpostavljam, jedna od najboljih utakmica u tvojoj karijeri, koju bi još izdvojio na tom nivou? Da li se sećaš možda? Pa ne znam, nekako bilo je dosta dobrih utakmica.
nekako trudio sam se kroz karijeru da se iznova ponavljam, da je svaki trening, svaka utakmica neko novo dokazivanje i ono bukvalno odradim, nema vremena, odmah se fokusiram na sledeću. Mislim da je to kroz celu karijeru me pratila ta neka konstantnost i da je to jako bitno, mislim, za svakog fudbalera, da bude konstantan, da se iznova ponavlja, da se iznova dokazuje, da bude ta glad, da bude ta srčanost, da želiš uvek još i više. Nebitno koliko godina imaš, nebitno kako i eto, mislim da je to možda i najbitnija stvar za profesionalnog sportista. Dešavalo ti se i da plačeš posle utakmice? Jest, dešavalo se. I u slačionici, i svuda se dešavalo. Mislim, to je sastavni deo. Baš je bilo zanimljivo jedan put posle neke utakmice. Eto, to se sećam, u slačionici je bilo. I neku smo utakmicu izgubili. I neki igrač je bio kod nas, bio u Ajaxu i sad je otišao tamo i on nas pobedio. I on nešto vrištao posle utakmice. I ja, grizem se da ga ne prebijem tamo posle utakmice, teo sam da ga uništim tamo. I ništa, završila se utakmica i ja sutradan, iznervirao sam se, ne mogu od besa ništa i sutradan, uvek sastanak u slačionici i mi sedimo i sad tu pričamo i uvek trener, i uvek ja krenem da pričam. Isto sam nešto krenuo, pričam i spomene njega kao ovaj bre igro kod nas, bre sad mi tamo viče, on tamo došao na arenu da me pobeđuje i krene iz mene da lije, da šiklja i ovako tresem se, ovo ono. I posle mi je prišao jedan fizioterapeut i on je kao neki tamo doktor, fizioterapeut, prilaze, kaže, to je kao, to je pravi kao lider, kao mora i da pusti emocije i da plače kad treba plače. Tako da bilo je dosta situacija. Plakao si i kada smo se plasirali na svetsko? Pa jesam, da. Tu si se baš isplakao i to na terenu, nije bilo Da, jeste. Pa dobro, bilo je veliki pritisak, velika odgovornost i iskrvarili smo za to. I bilo je stvarno naporno da se plasiramo posle dugo godina i eto, veliko olakšanje je bilo nekako. Moraš da izbaciš to iz sebe. Ja mislim da ne treba ništa čuvati u sebi. Treba da se izbaci sve, pa kad ti se plačeš, nebitno da li ima tu nekih drugih ljudi. Stvarno? Pa da. Ali baš zbog toga što si takav, pitaju te i u Ajaxu, znam da te pitaju za mnoge stvari. Ti si predlagao u Ajaxu, na primjer u onoj godini kad ste igrali polufinale. Ja mislim da je, kad ste ispali od Tottenhama, mislim da je to bila, dan žalosti bio u Evropi sutradan. Svi su navijali za vas, izuzimajući navijače Tottenhama. Ali prethodno ste igrali sa Juventusom i sa Realom i ti si tražio od Van der Sara i Marka Overmarsa, koji su direktori, ljudi, dajte da odložimo utakmicu. Je li tako? Nije to naišlo na odobravanje u Holandiji? Misliš na utakmicu? Prvenstveno. Da. Pa dobro, mislim da uticaj kao kapitena, kao jedan od starijih igrača, kao lidera, to je ono prepoznavanje situacije, da moraš da je svaki detalj bitan. Moraš da se baviš svim detaljima, moraš da se baviš s kim, kad igraš, kako oni na koji način igraju. Zašto ne bi imali neke benefite? Fudbal su detalji, detalji se odlučuju i moraš da se baviš svim i svačim. Tako da moraš u sve da budeš uključen i eto i moja je rola takva u klubu da skoro svaka informacija prolazi kroz mene i da Hoćeš da kažeš pitaju te za sve? Pa pitaju naravno, jer znaju da ću im reći iskreno. Nemam nikakav interes niti bilo šta, hoću da uradim najbolje za klub zato što je to klub koji volim, uživam tamo i eto, do sad se namestilo da sam bio u pravu, da nisam ni jedan put pogrešio, tako da nadamo se da će tako da ostane. Pitaju te i u reprezentaciji? Pa dobro, kao što sam rekao, mislim da kad si jedan od lidera i jedan od starijih igrača, da je normalno da nekako kažemo da se tvoj glas čuje i da te pitaju, jer
jer zato si to što jesi. Da li misliš neki put da ti je problem to što vidiš previše na utakmici? Pa nekad jeste, da, nekad jeste, zato što eto, nekad, mislim, kroz karijeru trebao bi da budem sebičniji i to, ali eto, možda onda ne bi bio to što jesam. Gledaj, pričali smo baš na dan utakmice protiv Slovenije. Sedeli smo, pili smo kafu i moram da vam se izvinim, dragi gledalci, imao sam dobro opravdanje što se nisam najbolje spremio za tu utakmicu. Ja sam krenuo da se spremam za tu utakmicu i sretnem u holu Duću Tadića i Duća kaže, gde ćeš? I rekao, sad ja, pretpostavljajući šta će da mi, kako me pita gde ću, verovatno znači da ima neki predlog. I rekao, pa ništa tu, evo, ajmo na kafu. Ja rekao, ajmo, ko odbija kafu s Dućom Tadićem? I onda smo pričali o fudbalu i tad si mi pričao o nekim detaljima. Da li tebe, ti obraćaš toliko pažnje na detalje da ti vidiš da li je igrač primio loptu i da li je tim prijemom sebi otvorio prostor, da li je tebe video, da li je tebe uključio, da li je uključio saigrača. Ti još sad, u tom trenutku, dakle, ako ti razmišljaš o tim detaljima, ti u tom trenutku razmišljaš da li je on pogrešio ili nije. Pa se onda iznerviraš, pa moraš da se ohladiš, pa kad ti dođe lopta, znači to sve traje u deliću sekunde, ti već moraš da imaš i drugo i treće rešenje. Da li je tako? Pa jeste. Mislim da evo li sad pričamo o sebi, ali kad posjeduješ neku dozu inteligencije i prepoznavanja da, mislim, primetiš neke stvari i onda eto, ali želiš da pomogneš jer tako ćeš pomoći i sebi i svojoj ekipi i svi ćemo da imamo benefite od toga. Tako da, i kao što smo rekli, fudbal igra detalja. Bitno je koje mnogomije primiš, bitno je kako, da li pogledaš, da li digneš glavu. Bitno je da svakom igraču, mlađem ili čak i starijem, da ti kažeš, možda si treba ovo ili ono, dodaj mi loptu ovde ili onda, zbog toga i toga, jer moraš da mu argumentovano objasniš i da mu pokažeš da imaš pripremljeno zašto to mora da uradi ili zašto ti moraš to da uradiš, jer ćemo svi da profitiramo od toga. A koliko gledaš utakmice fudbalske tokom dana? Pa gledam ti, a kad ima neke zanimljive utakmice i to pogledam, ali volim da vidim neke detalje i tako to. Da li je istina da ste ti i stručni štab u prethodnih 6 meseci ili godinu dana se sastali jednom i pričali o nekom taktičkom detalju u Ajaxu 2 ili 3 sata? Ti si rekao zašto misliš da se treba da se promeni, a oni su hteli da saznaju zašto i da ste razgovarali 2 ili 3 sata o tome. Pa jesmo, pričamo stalno. Mislim, meni se to generalno sviđa u Holandiji, uopšte i u Ajaxu. Mislim, to je kao da si na najboljem fakultetu na svetu. To je nešto neverovatno. To ne može da se opiše, to treba da se doživi kad se ode tamo, kad vidiš kako ljudi razmišljaju, koliko vode računa o fudbalu, o detaljima, o svim nekim stvarima. Eto, ja sam mislio da posjedujem veliko fudbalsko znanje pre nego što sam otišao tamo, ali tek kad sam otišao tamo, onda sam shvatio šta je u stvari taj klub i koliko stvari može tamo da se nauči. Ali prihvatili su te brzo i brzo su ti dali odgovornost. Da li je bio neki trenutak to da se desilo ili je to trajalo neki period vremena? Pa bio je. Oni su mene i doveli između ostalog zbog toga, zato što su znali šta dovode. Znali su da im treba lider, da im treba primer u slačionici, da im treba neko da bude primer mladim igračima, da ih tera i naravno kvalitet da im donese. Tako da sve su oni znali koga dovede i šta dovede. Da li su se raspitali o detaljima o tom? Pa znali su oni, znaju oni. Igrao sam tamo 4 godine, 2 godine u Groningenu, 2 godine u Twenteu. Tamo nema laži, nema prevara. Dovoljno da pitaš jednog čoveka. Reći ti svi znaju u svima sve, tako da nema tamo laži, nema prevare. Ali Dućo, nisi ti bio toliko priznat u evropskom fudbalu pre Ajaxa, iako je bilo utakmica koje si odigrao fenomenalno i u Holandiji i u Southamptonu. Na jednoj utakmici u Southamptonu si imao 4 asistencije. Gde su kopačke koje si mi obećao sa te utakmice? Molim te. Znači, imam sliku na Instagram profilu. Kopačke nikad nisam dobio. Ne znam gde su nestale. Nisi ti dao kopačke? Ne, nisi. Znači, kritika velika. Daću ti kopačke, imam. Druga stvar. Znači, nisi bio toliko priznat
u tom trenutku? Zašto to? Onda sećaš se, tukli ste, napravili ste nekoliko fenomenalnih rezultata u vreme dok je trener bio, i Kumana si imao za trenera koji je bio sjajan, i imao si ovog Francuza isto bio. Claude Puel. Claude Puel je bio sjajan, ali nisi bio toliko priznat. Pa dobro, to je sve do veličine kluba. Veličina kluba Southampton je... Mislim, u Engleskoj su stvarno svi klubovi fantastični, ali imaš uvek tih 5, 6, 7 klubova koji dobijaju mnogo više pažnje nego ovi ostali. Znači, ti ako uradiš tamo nešto, to se sve vrednuje puta 3. Ja sam u Southamptonu u 4 godine iz Southamptona koji smo bili tu sredina tabele. Mislim, otvarili smo najbolje rezultate u istoriji kluba. 6. 7. mesto smo imali. Bili smo prve godine 6., 7., 3., 8. i onda smo se borili posle za opstanak, tu smo opstali. Ali sam od 4 godine 3 sam bio u top 5 najboljih asistenata u engleskoj ligi. Ali mislim da je to do veličine kluba, do svih tih nekih stvari koji nosi taj klub. Jer ti kad si u većem klubu i... Dobro, naravno, mislim da se tu isto i nacionalnost je bitna. Bitna? Pa jeste, mislim da je bitna. Ako si Englez, ako si u njihovoj zemlji, da će biti mnogo više će da ti daju. A da si, na primer, Tadinho, da se prezivaš tako, da li bi te onda isto priznavali više nego da si Tadić? Pa dobro, generalno u Engleskoj nekako, sad se možda malo menja, ali generalno znalce i toliko, nije to sad toliko priznato. Oni će pre da se obraduju kad neko ukliza s 2 noge i iznese ga sa stadiona ili kad skoči, wow, nego da ja uradim neku fintu ili nekoga prođem ili namestim go, oni će... Biće to, a ovo kad ovaj uradi, skoči ili prebije nekoga, biće svi će da se oduševe. Tako da, u Engleskoj idealno za nekog defanzivnog igrača ili tako nekog beka, štopera, zadnjeg veznog, idealno. Da li je jedan od razloga što si otišao da bi produžio karijeru? Zbog intenziteta engleske lige te pitam pre svega i broja utakmica, naravno. Pa jeste. Trebalo mi je nešto novo. Nisam više teo da igram tamo. Trebala mi je ta zimska pauza. Mislim, ja igramo malo više utakmicu u Ajaxu, ali igramo napadački, igramo smišljeno, igramo sa mozgom. Naravno, treba i intenzitet, treba i... Mislim, ja uvek najviše pretrčim, imam najviše kilometara, imam najviše high speed running, ali nije... To mora tako. Ako hoćeš da igraš na vrhunskom nivou, to mora tako. Da li je značajniji rezultat? Izvini, ja te sad pitam milion stvari. Pitaj šta hoćeš. Jer nemamo puno prilike da pričamo do svetskog prvenstva. Ti si nekoliko dana u Beogradu, imaćeš 1 dan pred utakmicu sa Norveškom i imaćeš 1 dan pred utakmicu svetskim prvenstvom, pred odlazak na svetsko prvenstvo u Beogradu. Znači, ti si u Beogradu još 4 dana ove godine. Zato hoću sve što više da te pitam. Sad god. Da li je bitniji taj high speed running ili pretečani kilometri? Pa sve je bitno. Bitno je da trčiš smišljeno. Mislim, možda nekad možeš i manje pretrčiš, ali moraš smišljeno da trčiš. Tako da najbitnije je da od tog tvog trčanja ekipa profitira. Koliko imaš ti trčanja sa visokim intenzitetom po utakmici? Pa svaka utakmica preko 1500. Tako nešto. Zavisi od utakmice, ali uglavnom tako nešto. Kada si ljudi primećuju, mislim, ljudi ne primećuju toliko to, ali primete dribling protiv Slovenije ili asistenciju protiv Real Madrida ili asistenciju Mitroviću. Znači, ljudi i dalje se vezuju za detalj, i dalje se vezuju za potez. Pa naravno, ali taj potez ne može da dođe ako ti je telo loše. Mislim da zato je bitno i jedno i drugo. Zato je bitno da uskladiš jedno i drugo. Zato moraš da se ponavljaš, moraš konstantno to da radiš. Imaš milion majstora, ali ako ne može da trči džaba, pa igrali bi i dan danas, neki veliki majstori bi igrali da fudbal može tako da se igra. Znači, ne može bez trčanja, ne može bez tela, ne može bez tih nekih stvari. Onda možeš da pokažeš svoje majstorstvo. To podrazumeva i ishranu i to podrazumeva odmor.
Ishrana, odmor, sve, mislim, način treninga, da jednostavno ta neka i taj mentalitet, glad, da hoćeš da si u svemu najbolji. Ti dalje to imaš? Pa imam. Da nemam, ne bi završio bi karijeru. A da li imaš i u ostalim oblastima? Da li imaš i kada igraš sa svojom decom? Da li imaš kada igraš košarku u Bačkoj Topoli sa Janošom Žemberijem? Da li i tu imaš osjećaj da želiš da pobediš? Pa imam. Mislim, to je jednostavno tako, to te mislim, sa tim se rađaš, ali nekako i roditelji te i nekako te uče da stvaraš taj pobednički mentalitet, da svaki put moraš da pobediš, da si željan toga, da si gladan, da moraš sam da krčeš svoj put i da stvaraš taj pobednički mentalitet. Da li je to iz dečačkih dana, da li je to stvar vaspitanja ili se i na tome radi? Pa i iz dečačkih dana, mislim da nosiš nešto u sebi, ali da se vežba. Da se vežba isto i te neke stvari, da želiš da pobediš, da si opsednut pobedom na neki normalan način, da ćeš sve da učiniš. Tako da, mislim, velika većina sportista, uspešnih sportista ima to. Kao, na primjer, koga ceniš posebno? Od sportista? Pa dobro, cenim mnogo sportista. Mislim, iz raznih oblasti. Tako da, a cenim dosta, mislim. Meni je idol uvijek bio Kobe Bryant i Zinedine Zidane. A gledaš NBA sada? Pa slabije sam. Slabije? Malo ovo ispratim. Jokić šta radi, ali malo. Ili to je to. Kada bi se sutra išlo na svetsko prvenstvo i okupiš ekipu, okupiš reprezentaciju, šta bi im rekao? Pa ništa. To je da uživaju i da se iskoristi moment jednostavno. Da moramo samo da sad je taj moment, možda neće više biti prilike, daj da učinimo sve da napravimo rezultat i da učinimo ljude ponosnim. Šta se promenilo u ekipi? Sistem igre ili odnos prema igri? Pa i jedno i drugo. Jedno i drugo. Eto, od kad je došao Pixi, mislim da je to, mislim, sve je to nekako dobilo neku drugu dimenziju, da čovjek tačno zna šta treba ekipi, kako treba ekipi, mnogo je inteligentan, primećuje stvari, i ta harizma i sve to, i to fudbalsko znanje i inteligencija. Jednostavno dobili smo šta ekipi treba i on tačno vidi šta ekipi treba i tačno gde treba nas je olabavio, gde treba zatego nas je, tako da obično mislim neki treneri mislim da su se bavili nekim stvarima koje su bile, nisu baš bile najbolje. Mislim da je neka kao disciplina izvan terena je bila kao disciplina, moramo zajedno, jedemo ili ne znam ja šta, a onda na terenu nismo imali tu disciplinu. Mislim, ne kažem ja, treba i discipline i van i na terenu, ali mislim da je tačno osjetio šta ekipi treba. Pratiš fudbal, možeš da mi nabrojiš na pamet sada idealnih 11 u ovom trenutku na svetu? Ma nema šanse. Pa morao bi da razmislim. Mislim da je teško i da su to sve isto sitnice i sve stvar ukusa. Neki od tvojih saigrača, na primjer Van Dijk, je u toj grupi, pretpostavljam, igrača među najboljima. Jesi ti tad video da će on napraviti ovo? Pa jesam. On je bio... Igrali smo 2 godine u Groningenu, pa smo igrali 2,5 u Southamptonu. Tada u Groningenu tek se pojavio kao klinac. Imao je tu neku ta holandska pozitivna arogancija i vera u sebe. Ali je bio onako bucmastiji malo. I onda vremenom je... I onda mu se desila jedna stvar. Imao je problem nešto sa slepim crevom. I onda je smršao par kila i vratio se. Bila je baš neka priča. I vratio se i tu je krenuo da igra i da se diže. I stvarno je postepeno. I kad je došao u Southampton,
na početku i na kraju druga dimenzija. Ali to je ono što pričamo. U Engleskoj isto, kad si štoper, on je imao tu bazičnu holandsku tehniku, dobra duga lopta, pas, imao je fantastičnu građu, genetika, to je ona što ja zovem najbolja genetika, ovo Rijkaard, Gullit i tako ti miks Surinama i Holandije. On bukvalno nikad u teretanu u životu nije ušao, dečko. Van Dijk? Ma nikad u životu nije ušao u teretanu, nije uradio vežbu u životu. Mislim, mi tamo pumpamo, radimo i u Southamptonu ovako ima. Bila je dobar trening kompleks, bio si, ali onako kako je teretana, ovako otvoreno je i sad mi tu radimo, tu je parking onako. I sad sva ono napucana kola i on, bukvalno mi nismo ni krenuli da radimo, on ide. I mi ga stalno pravo, ajde bre, dođi da radiš ovo, ma kaki, neće ništa raditi. Tako da, mislim, dobro, njemu nije ni bilo toliko potrebno zato što ima tu genetiku neverovatno, mislim, to je stvarno ta neverovatna genetika. Ali, mislim, generalno za štopera tamo, pogotovo on taj kvalitet i još plus koliko vole da podignu odbrambene igrače, on je tu izvukao maksimum i svaka mu čast. Zato su se, za razliku od njega, neki drugi Holanđani ugledali na tebe, pa su De Ligt, Van den Beek i De Jong gledali te i rekli, pa zašto ti treniraš pre treninga i posle treninga? Pa jeste, oni su mladi igrači, bili sa kvalitetom i tu se vraćamo na priču. Ajaxu i trebalo im je to nešto. Naprimjer, ja isto kažem, sećam se kad sam došao u Ajax, prvi dan prazna teretana. Sad meni je srce puno da je puno je teretana. Sad momci hoće da rade, željni su, motivišeš ih, teraš ih. Naprimjer, ako neki igrač ne uđe u teretanu, ja odmah idem kod njega da mu kažem šta je, opustio si se, si zadovoljan, srećan si, jeli? I onda osjeća grižu savest, mislim. Dobro, tu je naravno i psihologija bitna da tačno znaš kojem igraču kako možeš da kažeš i na koji način. Neko neke stvari prihvata teže, neko lakše, neko moraš da zagrliš, da ga poljubiš, a nekoga moraš malo jače da nagaziš. Tako da sve je to bitno. Sada u reprezentaciji, mislim da nikad nije bilo tako, stvarno ima grupa fanatika koji rade kao ludi i van terena i na treninzima i tako dalje. Pa jeste, da, ali to je isto velika zasluga Mesija, mislim, zato što je to velika većina igrača radi sa njim godinama već unazad i eto, da su skontali momci da bez toga ne može, da ne može bez rada, tako da eto, puno je teretana stalno, rade momci, žele da budu dobri u tome što rade, žele da napreduju, to je najbitnije, da svaki dan iskoristimo da budemo bolji. S obzirom da sam te ukrao iz teretane, a idemo sa Mesijem, Mesi čeka, da ne čeka Mesi, da ne bude ono kao nek čeka Mesi, samo mi reci, vidim donosi stvari ove sa treninga, baš bukvalno si iz teretane došao ovde. Šta je još neke stvari koje te zanimaju, koje voliš da radiš pored fudbala, osim naravno porodice koje obožavaš, klince i s kojima baš provodiš mnogo vremena? I voliš da odeš u Topolu, tamo odakle si? Pa jeste da volim da odem tamo, eto nekako tamo se opustiš kad pa eto, meni je baza u Novom Sadu, odem u Bačku Topolu kad mi prija mi stvarno tamo da budem, prija mi i Novi Sad, prija mi i Beograd, naravno, sve probaš da iskombinuješ nekako da ti bude lepo i da budeš srećen jednostavno i da radiš stvari koje te ispunjavaju. Eto, volim možda, sad sam malo više zavoleo uz klinca pecanje, tako da mislim da je fantastično, da opušta dosta, tako da, pa eto, ima lepih stvari. Tu će Luka Milivojević da padne izazov neki, ko je bolji pecaraš. Da, pa da, Luka je dobar pecaraš. Ja više uz klinca malo i to. Na moru mi je najzanimljivije, samo kad gledam ribice i gledam koju ću da uhvatim. Hvala ti mnogo.
da idemo, rekao sam ti bukvalno pola sata, mislim da smo ostali duže, ukrao sam ti zaustavno vreme, dragi gledaoci, prijatelji, je kod mene duže nego na utakmicama, nego na mečevima. Eto, hvala ti mnogo što smo razgovarali, uvek stvarno fenomenalno pričati s tobom. Hvala tebi, bilo je zadovoljstvo biti ovde, stvarno ti je prelepo i eto. Ništa, Dućo, imaš priliku da obogatiš ovaj prostor. Pa naravno, to smo se dogovorili već. Da, tebi ostavljam, ima zabeleženo sve, tako da... Dobro, to nema problema, eto. Obogatit ću. Sad ću ja da obećam ovde javno kao idem ja da platim večeru i tako dalje. Ne može. Zvaćemo doktora Svetu Putnika i zovemo Mesija. Može. I idemo da pričamo o fudbalu, naravno. Može, o čemu god. Hvala ti mnogo. Hvala vama što ste pratili još jednu epizodu na YouTube kanalu Alesto. Hvala Merkur X tipu, hvala Gigatronu, nadam se da ste uživali i nadam se da se ponovo vidimo vrlo brzo. Pozdrav!